Druženje sa olimpicima se nastavlja u Muzeju Vojvodine, pa će večeras Andrija Gerić držati predavanje od Pekinga do Rija. Sa proslavljenim odbojkašem i višestrukim osvajačem olimpijskih medalja razgovara naša Katarina Sivčević, koja saznaje šta će večeras posetioci moći da čuju i kakvi su utisci nakon završenih olimpijskih igara. Katarina, kada počinje predavanje? Ena, predavanje počinje u 20 časova i ubrzo ćemo saznati kako je sve prošlo. Ja verujem da su utisci pozitivni s obzirom na to da su zlatne medalje nastavile da se nižu i nakon završene sportske karijere, s obzirom na to da je moj sagovornik trenutno sportski psiholog naše vaterpolo organizacije, a ja upravo razgovaram sa Andrijom Gerićem. Dobroveče i hvala što govorite za Razglednici. Dobroveče. Kao što sam rekla, utisci su se pretpostavljam slegli. Kako je sve proteklo u Parizu? Pa bilo je fantastično, zato što se fantastično završilo, a meni lično je bilo lepo, jer ja sam kao igrač pre 24 godine prošao taj ceo put, a sad sam sa njima prošao opet taj put i na kraju opet bilo zlato. I to je stvarno lepo. Ja sam bi se zahvalio prvenstveno selektoru i svim momcima koji su me prihvatili i sa kojima sam super sarađivao i to se na kraju krunisalo medaljom. Mnogo se govorilo o tome koliko je važno da sportski timovi imaju podršku psihologa, pa na čemu ste najviše radili kada je u pitanju naša vaterpolo organizacija, reprezentacija? To ne mogu da vam otkrijem, ali činjenica je da je jako bitno, kao što imate čoveka za fizičku pripremu, tako i imate nekog ko radi na mentalnoj pripremi, ne moram to biti ja, imam puno kolega i jako je važno da svaki ozbiljan tim i svaki ozbiljan pojedinac koji se bavi bilo s kojim sportom ima nekog sa kojim ima dobar odnos i sa kojim može da podeli neke te svoje, da kažem, i tajne, a i one da ga nešto nauči. Psihologija nije samo kada je neki problem, psihologija ti može pomoći da budeš još bolji nego što jesi i to je upravo poenta svega. Večerašnje predavanje zove se Od Pekinga do Rija. Kako će to sve izgledati, ako možete da nam otkrijete? Pa ideja je da u muzeju, da se malo približi, da kažem, građanstvo. Oni su napravili jednu lepu izložbu gde tu ima puno i slika i drugih nekih stvari da ljudi vide kako je to izgledalo i kako to izgleda. To je serija predavanja. Mislim da je ovo poslednje, su produžili do 20. septembra da traje, ali ja bih pozvao svakog da pogleda to, jer to je onako interesantno da malo se približi taj olimpijski pokret uopšte i kako izgleda olimpijada zaista. A kao što ste već rekli, vi ste bili na njihovo mesto, ja pretpostavljam da ćete vi govoriti o vašem iskustvu. Jeste, pa ja sam bio na 4 olimpijade i jedan sam zajedno sa Nikolom Grbićem, samo nas dvojica smo od bojkaša bili na toliko. Ali svaka olimpijada je iskustva za sebe. Na sreću ili na žalost, imam samo dve medalje i ovu s vaterpolom kao treću, ali nadam se da će u nekoj budućnosti neki novi klinci uspeti da u odbojci donese nam medalju jednom. A možda i za kraj da pozovemo, možda one koji nisu dovoljno hrabri, ne misle da će biti uspešni sportisti, da pozovemo sve? Pa sigurno ne samo sportiste, nego sport je nešto što je otvoreno za sve i nije sport samo vrhunski sport, sport je nešto čime svaki čovjek treba bar malo da se bavi, bar na nekom osnovnom nivou, a ovo ovde u ovom muzeju to je onako omaž nekom vrhunskom sportu koji treba i to videti i to je onako lepo i interesantno. Hvala vam puno na razgovor. Hvala. Čuli ste već, dakle, izložba ovde u Muzeju Vojvodine produžena je do 20. septembra zbog velikog interesovanja publike, a ukoliko ste ljubitelji sporta i ukoliko uživate u pričama o tuđim iskustvima, pogotovo kada su ovako veliki uspesi u pitanju, dođite i evo 20 časova u pitanju je predavanje Od Pekinga do Rija. Studio. Hvala ti, Katarina, na ovim informacijama.